Lokalna samuprava Pirota pomaže ugroženom stanovništvu u poplavama, a u saradnji sa Švajcarskom agencijom za saradnju i razvoj i humanitarnom organizacijom Adra. Juče je održani sastanak sa predstavnicima Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima vlade Srbije i civilnom zaštitom Kraljeva, kaže za televiziju Pirot zameni gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Mi moramo da na veću formiramo dve nove komisije, onako struktura tih komisija mora da bude po propisu, gde će jedna komisija da sprovede jedinstveni sistem vođenja zapisnika i evidencije štete kod, kod određenih domaćinstva, odnosno kod onih koji su poplavljeni, a sa druge strane moramo da imamo i tim pravnika koji će izraditi rešenja nakon zapisnika. Prvi korak je formiranje komisije, drugi korak jeste javni poziv za sve. Treći korak jeste izrada određenog pravilnika i kasnije sprovođenje, sprovođenje postupka. Colić ističe da se radi na sprečavanju ponovnog izlivanja reka i vodotokova. Prvi korak je bio da se sastanemo zaista sa meštanima koji, su, koji žive u najugroženijim delovima. Mi smo definisali tri stvari. Čišćenje jednog kanala, jednog kanala od 650 metara drugog kanala, koji je, kojim upravlja, upravljaju putevi Srbije i instalacija regulacijonih klapni mi prema putevima Srbije ćemo uputiti dopis da nam oni dozvole da to uradimo na, na način na koji smo planirani. Planirali, juče sam razgovarao i sa direktorom Srbija Vode, koji hoće da nam pomogne u tom dopisu, da se i oni, da i oni zajedno sa nama zadrže ovaj, tu vrstu intervencije, to sa jedne strane, sa druge strane, kažem, grad je već opredelio 1.650.000 za čišćenje tog kanala od 650 metara. Srbija vode je, direktor Srbije vode je juče jasno rekao šta je njegov tim video da je za Pirot najkritičnije i tu je naravno sagledan i deo Rogoza, deo Bistrice e, i deo Nišave u nekoliko poteza. Prvih stotinu sušilica stiglo je u Pirota. Organizacija Adra će pokriti troškove za utrošenu električnu energiju tokom korišćenja sušilica. Biće pružena podrška u obnovi najosnovnijeg pokuljstva za 60 najugroženih domaćinstava po kriterijumima koji će biti javno objavljeni.